Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Čevrljanje sredom. Sa nama večeras u studiju ministar za izvanredne okolnosti, gospodin Lizukić, i donator i veliki dobrotvor našeg naroda, veliki gospodin, gospodin Mihajlo Miša Stiskavac. Dobroveče, gospodo. Dobroveče. Povod večerašnje emisije je velika količina humanitarne pomoći koja je zajedničkim snagama naše vlade i privatnog preduzeća Magla Commerce Trade stigla u poplavljena područja sela Trgovište. Tačno, ja bih počeo, znači vlada je odmah reagovala, mi smo oko 200 kila neke robe i pomoći istrpali u jedan pikap, to je jedva stalo, nije da se hvalim, vlada je tu istog momenta poslala dole, ali što ne reći, jel tako? Kasnije se je javila jedna briljantna ideja, a to je da uključimo i naše uspešne biznismene u to. Odmah se javio gospodin Miša, koji je predložio da njegovu robu sa carine možda damo tim ljudima kojima je to stvarno i neophodno u ovom momentu. To je najfinija, još jednom hoću da ponovim, najfinija roba kineskih proizvođača, koja je samo bila prepakovana i odmah poslata za tovarište. Tačno tako. A gospodin Stiskavac, kako ste vi došli na ideju da se uključite u ovakvu akciju? Pa znate kako, meni je ovaj država, ovaj narod sve dao i ja sam od uvek bio veliki patriota i ne bi bilo u redu da se ja ne odazovem kad su ovako vanredne situacije u pitanju. I ja sam se odmah setio, pošto znam malo Lizu, oprostite, znam gospodina Lizukića već dugi niz godina, on je radio kao magacioner kod mene i onda mi se javio pre jedno dve nedelje i rekao da ima tako jednu zanimljivu konstrukciju, kako da kažem, ovu ideju, dakle, i ja sam odlučio bolje da ne plaćam tu ležarinu nego da to sve damo, naravno i meni je lakše jer ne plaćam te ležarine. Pojedini mediji, gospodine Stiskavac, tvrdi da roba nije baš namenski odabrana. E pa sad, jebi ga, ja ne znam šta meni pošalju, ne znam šta pošalju iz Kine, jer ja to upakujem u kontejnere te velike i tu bude svašta, ja ne mogu sad da gatam šta će to da bude. Jasno. To je kao neka Turci što su mi spakovali u 200 grama kafe po bundu, po 2-3 one šubare, po lomljeno zlato, na primjer. Da, šta hoće da kaže gospodin Miša, to je da smo mi poslali tim ljudima dole je sve sad potrebno, njima je sve otišlo i zato smo i mi poslali sve što smo imali, nismo gubili vreme da sad razvrstavamo, treba ovo, treba ono, sortiranje je jako skup proces inače. Da, ali poslali ste u poplavljeno područje Tangaće. Pa ja ne znam koliko puta treba da više objašnjavam za te Tangaće, Tangaće, pa šta ako smo poslali Tangaće? Nismo poslali nešto puno, poslali smo 200.000, ako se... 300.000. 300.000, gospodine Mišo. Ali ja ne razumem, šta našem narodu više nije jasno oko tih Tangaće? Ako je poplava, već nekih metar 20-30, znači dovde, do Kukova negde, seže iznad Butinica sigurno, zar nije bolje čoveku da ima Tangaće, znači koje imaju manje onog platna, manje se skvase, brže se suše. Pa šta smo trebali? Da im pošaljemo one bokserice, pa to, ili one lalinske, one čakšire, pa to bi spalo samo od sebe od težine. Vi ovako, veoma brzo možete ju osušiti, iscediti. Razumete? Da pritom, evo, pitajte gospodina Mišu, one su veoma udobne za nositi. Veoma udobne. A bilo je tu i drugih stvari, pa nisu samo Tangaće. Pa nisu samo Tangaće. Bruce Haltera, onih velikih, šestica, sedmica, žene sa velikim majkačama. Pa to je odlično za izbacivanje vode iz podruma, iz stanova, iz kuća. Ili kad ti probije kanalizacija na cev usled poplave. Pa ja znam, ja sam živeo blizu reke. To je odlično za izbacivanje toga što izađe. Trpaš u 2-3 Bruce Haltera i šli na ulicu, da vidiš, nema da smrdi u stanu, razumiješ? Evo, ako mogu da kažem i čitam natpise u novinama, zašto ste nam poslali plastične slamčice? Stvarno, neka čovjek pomisli da ovaj narod malo i nezahvala. Znači, mi smo njima poslali koliko, jedno 700.000 onih plastičnih slamčica sa onim rubom. Ja ne znam zašto je problem. Ako je metar 20, kao što sam rekao, to dolazi negde do ivice prozora. Vi ujutro kad ustanete, navalite se u tom tovariševu, možete uvek malo da popijete. U Trgovište. Da, u Trgovište. I sada, reci ti meni, Miš, ovako, da je svako jutro popio po malo vode, k***o, bio nivo... Gospodin ministre, molim vas, pazite kako se izražava. Samo sam se malo zaneo, ali stvarno mislim da je potrebno samo malo volje i da je potrebno samo malo mašte. Tako, Lizukić je u pravu, potpuno, gospođo, evo, ja volim moj narod, ali stvarno naš narod je nekad razmažen,
šta da kažem, šta fali sa tim tangama i tako ima tih debelih guzica, pa bilo bi im jako teško, razumete, druge gaće. Jer ovako guzica slobodno pada, razumete? A drugo je, žale se, sad što sam poslao 500.000 onih balona sa helijumom, Sunđer Bobana onih, pa čovječe, to je odlično kad se septička jama izlije, natovariš sve u jedno bure, zakvačiš Bobane i neka nosi ga u... Katernu, nek ide da hoće, da nema poplave, Rumu, Zrenjanić, šta ja znam. Gospodin ministre, molim vas.